Korak po korak i ujedinjeni. Samo tako možemo da pomognemo jedni drugima u doba koronavirusa, rekao je zamenik gradonačelnika Pirota Miloš Colić posle drugog sastanka sa pirotskim ugostiteljima. Na prvom sastanku 50-ak ugostitelja tražilo je pomoć lokalne samouprave za ublažavanje posledica koje je virus korona ostavio posebno na ugostiteljstvo. Konkretna rešenja su moguća, ali ne sva. Lokalna samouprava ne može da izdvoji sredstva iz budžeta za direktnu pomoć, ali može kroz smanjenje iznosa za plaćanje određenih komunalnih usluga i taksi, koje su u nadležnosti lokalne samouprave, kaže Colić. Ono što sam ja izložio kao ideju lokalne samouprave, odnosno grada Pirota, jeste da na osnovu zahteva svakog od njih se umanje računi za javna preduzeća kao što su Vodovod, Komunalac i Toplana u narednih 4 meseca, dakle april, maj, jun i jul, od javnih preduzeća da fakture na osnovu zahteva budu umanjene za 20%. Mi ćemo preporuku veća već poslati javnim preduzećima, a njihovi nadzorni odbori treba da usvoje takvu odluku. Takođe, naknada za korišćenje gradskog zemljišta za terase će biti umanjena 40% prema svima onima koji koriste te terase. Vlasnici ugostiteljskih radnji imaju svoje probleme u zavisnosti od toga kojom delatnošću se bave. Ocenjuju da je važno da se ujedine i zajedno traže pomoć nadležnih. Sastanak koji je organizovan u lokalnoj samoupravi je bio dobar. Retko gde je lokalna samouprava izašla u susret ugostiteljima kao što je slučaj u Pirotu, kažu ugostitelji. Zahvalio bih se zameniku gradonačelnika Coliću što nas je ugostio i što je ovako razgovarao sa nama kao sa ljudima, pre svega kao sa kolegama, kao sa prijateljima. Dobili smo neke informacije koje za nekoga su od velike važnosti, kome će sigurno malo više pomoći, nekome malo manje, ali opet je tu nađena ta neka sredina. Tako da vidjet ćemo, nadamo se da bar neku vrstu pomoći, znači dobijemo što od grada, što od javnih ustanova, u daljem vremenu pa ćemo vidjeti. Ovo je jedan korak, ja mislim, za dalju saradnju, što sam predložio da se bar jednom u 2 meseca sastanemo i da malo te naše probleme malo pročešljamo, da vidimo koga šta muči, šta možemo da donesemo kao naš jedan napredak Pirotu, ne samo pojedincima. Znači, nas muči prvo, nismo radili prošle godine 2 meseca, sad ne radimo, plaćamo komunalije za odnošenje smeća i to, a nismo ni otvorili radnju. I onda druge probleme komunalija i ostalo što bi mogli da nam pomognu, ili tako, ja mislim, nadam se da će to da nam pomognu u samom gradu. Ono što dodatno plaši vlasnike kafića u centru grada je rekonstrukcija dela trga pirotskih ratnika, jer bi to dodatno ugrozilo njihovo poslovanje. Dve su ideje. Znači, prva ideja je da nađemo izvođača ko će biti dovoljno hrabar da pristane da u određenom veoma kratkom roku rekonstruiše taj trg. Drugi jeste da rekonstrukcija trga ide sukcesivno, da ukoliko u jednom potezu ugrožavamo jednog preduzetnika, da to bude u tom momentu veoma kratko, a ne da raskupamo ceo trg i da ne radi niko od njih 15-ak. Već da idemo sukcesivno, da svakom obezbedimo prilaz objektu i da jednostavno u što kraćem roku rekonstruišemo trg, ali naravno na kvalitetan način kako bi na opšte zadovoljstvo svih. Moraju se poštovati zakonski okviri i da se sredstva iz budžeta namenski troše. Model po kome je opština Dimitrovgrad pomogla ugostitelje sa 8 miliona dinara u Pirotu nije moguć, upravo zbog već usvojenog budžeta i tačno namenjenih sredstva za njegovo trošenje, ocenio je Colić.